Radovi na rekonstrukciji vrtića Prvomajski cvet trajeće do kraja meseca. Najviše posla ima na uređenju prvog sprata. Renovirat će se dve kuhinje na prvom i drugom spratu, izgradit ćemo jednu novu radnu sobu za naše mališane i rekonstrukcija svih kupatila na prvom spratu. S tim što tu spada i trijažna prostorija koju ćemo isto da renoviramo i da sređujemo jer i planiramo na prvom spratu da bude prostorija za trijažu, u stvari po pravilima kako i treba da bude. Naredne godine planirano je i uređenje dvorišta ovog vrtića koji pohađa oko 300 mališana. Dugo godina nije se ovaj radilo u prvom majskom cvetu što se tiče tih radova. Imali smo ranih godina oko stotinak deteta. Trenutno sada imamo 300 deteta upisanih u prvomajskom cvetu, veliki broj vaspitnih grupa i naravno da su roditelji zadovoljni jer naše deca zaslužuju najbolje uslove za boravak i za rada i naši vaspitači i radnici preškolske ustanove. Moram da kažem da od ove godine uvodimo jedan nov program, to je skraćeni borava koji nikada do sada nismo nimali u ovom vrtiću i mislila sam da je to dobro za roditelje jer roditelji koji ne rade imaju pravo da u tom skraćenom boravku svoju decu upišu, a najbolje bi bilo da mogu svi da se upišu, međutim trenutne mogućnosti nisu takve. Vrednost radova na rekonstrukciji je oko 4,5 miliona dinara. Za dve godine formirano je pet novih grupa u prečkolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. Vrtići i Neveni Bambi su u programu ekovrtića, a uskoro bi mogao da bude i prvomajski cvet, istakla je direktorka Milka Colić.